Znate šta, baš je lepo što ste sa nama. Ja sam Jelena Đorđević-Popović, vi gledate emisiju Srbija na vezi. Da li mi ovde i svuda u svetu na pravi način čuvamo pravoslavlje, ćirilicu, tradiciju, kulturu? Ovoga puta čućemo od stranaca koji našu zemlju biraju za život. Brazilac Tiago, Čileanac Ezekiel i Alberto iz Gvineje-Bisao reći će nam svoje zapažanja, a možda i dati neki savjet. Jedini bili fudbalski stručnjak koji se kontinuirano zadržao u fudbalu Afrike i koga na crnom kontinentu znaju kao Mićo Kouč i za koga se može reći da je fudbalski Tito u drugom po veličini kontinentu na svetu postao je selektor fudbalske reprezentacije Zambije. Uoči kvalifikacija za olimpijske igre u Tokiju, gledaoce sa zadovoljstvom opredeljujemo za sportski program Radiotelevizije Srbije, o čemu će govoriti odgovorni urednik Zoran Marković. U protekloj nedelji, pa i u ovoj, kako kroz emisije, tako i na našem sajtu, ispratili smo Savindan, koji je srpska dijaspora obeležila svuda u svetu i evo priče iz Pariza. Bal u Parizu, kao i prethodnih godina, održan je na brodu koji je plovio Senom. Sa impresivnim pogledom na znamenitosti grada svetlosti, poput Ajfelove kule, Notre-Dame, Aleksandrovog mosta, uz melodije srpskih, ali i francuskih pesama. U programu su učestvovali balski orkestar Petra Gojkovića, francuska šansonjerka Lor Prešak i pevač šansona Loran Prokopić, kulturno-umetičko društvo Bisere iz Drancija, a iz Beograda su stigli gosti, članovi plesnog studija Natalija Ivica i pevačica Nija Nedeljković, Madame Piano. Dijaspora srpska u Parizu je jedna velika porodica. I kada ta velika porodica obeležava Svetog Savu, to je stvarno potpuno poseban osjećaj kada tome prisustvujete. Mogu da kažem da sam oduševljen, zaista fantastično, a i kako može drugačije ako se nalazite na Seni, evo, tik pored Ajfelove kule. Bal koji je centralna manifestacija Svetosavskih dana u Parizu bio je prilika da se na jedno mesto okupe naši ljudi koji žive u Francuskoj, ali i okolnim zemljama. Ovakva okupljanja, smatraju organizatori, veoma su važna za našu dijasporu. Ja mislim da smo po 16. put upravo napravili još jednu divnu manifestaciju koja je, evo, 4 dana, trajaće i nadalje, ja se nadam i sledeće godine i još mnogo godina, ako budu ljudi to zaista želeli, jer Sveti Sava nam je ostavio amanet da to zaista i živi i da sa nama svuda po svetu bude. I ovaj 16. bal na Seni pokazao je zbog čega je važno da se naši ljudi u Parizu i njihovi prijatelji iz Francuske bar jednom godišnje sretnu i upoznaju se i podsete na običaje naše zemlje. Iz Pariza za RTS, Marija Miljević-Rajšić. Jednom prilikom gost u ovoj emisiji bio mi je prvi student koji je na ovdašnjem fakultetu za bezbednost doktorirao na nematernjem jeziku. To je bio Adi Bramasto iz Indonezije, iz Džakarte, a doktorirao je na srpskom. Kada sam ga tada pitala da mi nešto kaže o srpskom jeziku, rekao je ovako. Kada sam počeo da učim srpski, zapazio sam da imate dosta pravila. Ali kada sam mislio da sam jezik naučio, shvatio sam da imate mnogo izuzetaka. Kako se sa našim jezikom snalazi jedan Brazilac, ma neka vam sam kaže. Život stranaca u Srbiji je pun izazova. Moramo da se naviknemo na drugu kulturu, drugačije običaje, na promaju, na gradskom prevozu gde zimi ne radi grejanje, a leti ne radi klima, još i na to da svi misle da smo ludi što smo došli u Srbiju. Iznad svega toga, najveći izazov nam je definitivno vaš jezik. Lep, a kompleksan srpski jezik. Moram da priznam, kad sam došao u Srbiju prvi put, malo sam se uplašio kad sam čuo vaše razgovore. Znate ono kako kažu? Francuski zvuči romantično, španski zvuči senzualno, portugalski zvuči kao pevanje, a srpski, prvi put kad sam čuo, imao sam utisak da se svi konstantno zvađaju. Kad krene Srbin da priča onim tipičnim grubim glasom, šta god da kaže, zvuči strašno. De si matori, de si burazeru, a kako bi drugačije zvučilo kad imate toliko reči u bez samoglasnika? Crn, vrh, brz, grm, trn, krv, trg, prst, čvrst. Kako to da savladamo bez da poludimo? Ali ajde da se ne nerviramo još jer znamo gde je prava komplikacija. Znate li koja je najtraumatičnija reč u srpskom jeziku? Laka je za izgovor, ali svi stranci su duboko istraumirani zbog nje. Padeži. Kad konačno naučimo da izgovorimo Srbija, taman se malo obradujemo pa nam dođe kao šamarka, moramo da naučimo da smo u Srbiji, a da putujemo u Srbiju, pa akuzativ, lokativ, genitiv. Pa, zar morate i imena da menjate?
kad je neko sa mnom, znači da je sa Tiagom, a kad je bez mene, bez Tiaga. Pa moje ime je Tiago, ljudi, neću da mi ga menjate, čoveče. Ponekad mislim da je narod na jugu ispao najpametnije. Šalu na stranu, sva ta komplikacija je ono što čini srpski jezik lepim. Imao sam veliku motivaciju dok sam ga učio, jer sam verovao u jednu rečenicu koju su mi stalno govorili. Pričaj srpski da te ceo svet razume. Pričaj srpski da te ceo svet razume, a onda napravi tetovažu na srpskom da te pitamo zašto si sad to uradio. I na ćirilicu. Jel možemo to da vidimo, kolega? Evo ga. Da, hvala Jelena na pitanju. Ne, pa nisu oni to. Moraš da držiš malo da mi to lepo snimaju, tako? Aha. Dobro. Kaži mi, Ezekiel, kada si došao u Srbiju, šta te je ovde dovelo, šta te ovde zadržalo? Pa, moj prvi put u Srbiji je bilo prošle 4 godine kao turista. Hteo sam da putujem ovde na Balkanu. Odmah sam se zaljubio ovde u Beogradu. Mislim, taj grad ima sve, ja želim da živim ovde. Vratio sam se u Čileu i prošle godine birao sam da dođem ovde, ali ne kao turista, nego da živim pravo i tako dalje. Zvarno, Srbija ima sve, ja želim i baš mi je drago da budem ovde. A moram da te podsjetim na neki naš razgovor pre ovoga, pa da i to kažeš gledalcima. Ti si se u svojoj zemlji Čileu bavio marketingom, da. Ali si se zainteresovao za istoriju. Zašto baš Srbije? I šta su ti rekli roditelji kada si se uputio na ovu stranu? Pa, sve je počelo na školi, zato što puno volim istoriju, da. I pa, u Čileu na školi niko ne priča puno o Srbiji na Balkanu i ja sam dobio tu priliku da dođem ovde i istražujem o sebi. Tako da, putovao sam i to. Odmah sam se zaljubio, sve je baš lepo, kulturu, tako da... Pa, i ne želim da se vratim tamo. Ne želiš da se vratim? Ne želim. A šta su ti rekli roditelji? Mama mi je rekla, prati tvoj san. Tako prati da, tvoj san? Idi slobodno. Papa je bio malo ljut. Što? Što? On mi je rekao, pa, verovatno Srbija nije najbolja opcija. Imaš moje sestra koja živi u Francuskoj, tako da može da ideš tamo. Ona sigurno će te pomoćiti, ali to nisam hteo ja. Tako da, hteo sam da dođem ovde, da živim ovde. I sada ja pratim moj san i živim moj san. Dobro, rekao si mi da su te impresionirali neki naši običaji. Koji, na primjer? Na primjer, izvija mi se kako vi slavite slave. Na primjer, mi nemamo taj običaj, zato što imamo druga vera, ali izvija mi se da idem tamo. Imao sam priliku da budem na 2 slave, ok? Tako da to je bio izuzetno spektakularno. I volio bih da idem i na više slave, tako da... Čekaj da te pitam nešto. Da li si ovde počeo da učiš kada si došao ćirilicu ili? Ne. Vratio sam se u Čileu, posle moje prve putovanje. Odmah sam tražio neku nastavnicu srpskog jezika, Milica, koja puno pozdravljava odavde. I mi smo počeli odmah da naučim srpski jezik od ćirilice. Tako da ona mi je rekla, važno je da mi kao stranci... I srpski narod sačuvaju ćirilicu, zato što više i više se izgubi po vremenu. Alberto, ti kada si došao u Srbiju, to je bilo pre 37 godina samo. Da. Ti si došao na studiju, tada je postala ta razmena, je li tako? Ali ti si učio latinicu tada. Viš da se nešto menja? Da, tada ljudi ko dolaze pravo na fakultetu nisu morali, ne znam zbog čega, da uči ćirilicu. Tako da mi odmah latinicu i tako... Znači je tada bila Jugoslavija? Tada je bila Jugoslavija, da. Tako da... Tako je bila koncipirana. Ali treba da se čuva, svaki narod treba da se čuva ono što svoje. Bez obzira na promjena ko se dešava. Došao si, upisao si hemiju i... Pa da, ja sam... Šta se tu pomućkalo, smućkalo kod tebe pa da nisi to... Pomućkao. Pa eto, ja volim tu nauku i ceo život sam ja... Zapravo, ja sam hteo da bude lekar, pa onda... Zadnje vreme sam predomislio i izabrao hemiju, pošto lakše mi ide to. I onda sam stigao da absolventi, počeo muziku. Ja sam bio jedini ko to radio u toj vreme, pre 20 nešto godine. Muziku Afrike preneo ovde, jel? Da. I onda nisam imao vreme, dolazio sam više puta na RTS, pa svi televizijama koje postojala u toj vreme i koje još postoji, sam ja bio gost i onda sam svirao svaki dan skoro.
nisam imao vreme da se pozabavim svoju ljubav. Znači, hemijske elemente se zamenio akordima. Akordima, da, da, da. I to isto primenjuje nekako hemiju u nekom smislu. Jesi dobio neki nadimak ovde kad si došao, videla? Pa na početku oni su mi rekli kao ekse, ali više volim da oni me pravi, me zove kao ja se zovem, Ezekiel. Znam da je teško, ali polako. I meni je bilo teško, zato se sve nešto vadim na ono prezime koje mi je bliže videla. To mi je kao da ali, sam... ali, na primjer, videla, ima, i, slučajno je, ima smisla na srpskog jezika. Na primjer, glagol videti na prošlom vremenu. Tako. Ženski rod. Vidim, sve si naučio. Reci mi, šta ti je rekao onaj pastir gore, ovaj, negdje u okolini Leskovca? O, to je bilo dobra priča, da. Leskovca. Ja sam bio tamo u okolina, u njenom selu, okolina Leskovca, upoznao jedan pastira. On mi je rekao, ti dođe si Šilija, zvarno. Ja ne mogu da verim. Ja sam kao... Kako ti rekao? Halambambera Cinco. Ma nije Halambambera, nego Alal Vera Cinco. Alal Vera Cinco. Tako nešto. Oni, odmah, okej, okay, nisam se zapatio. Dobro, došao sam u Beogradu i oni su mi rekli, pa to je kao stari jezik, ali dobro. Znači, ti si Cinco, ti si dobio vrtu nadimak Rale? Rale. Raul, dobro. Da. A, ovaj... Tiago. Vidi, Jelena, moje ime je vrlo lako, po mom mišljenju, Tiago, ali zbog španskih serija, zbog Kasandre ili ko zna koga, svi me zovu Diego. Diego, vamo tamo, pa čekaj, Tiago sa T se piše. Dobro, ovaj, ti pišeš ćirilicom, to znam. Znam da svoje prijatelje u okruženju Srbe navodiš da se vrate i pišu ćirilicu. Kako mi čuvamo, da li umemo da čuvamo? Evo, čuli smo, sad se uči ćirilica kada dolaze neki mlađi, kada dolaze neki drugi mlađi prije 37 godina se učila latinica, a ti kažeš... Pa ja sam isto od početka hteo da naučim ćirilicu i uspeo sam. Danas pišem samo ćirilicom i onako kad pišem rukom i na telefonu, na kompjuteru i dešava se da neki moji prijatelji koji inače koriste latinicu kad meni pišu, prebace na ćirilicu namjerno da mene kao ispoštuju. To je neverovatno. A ja mislim da je to stvarno, sada bez šale, šteta što se ćirilica vremenom gubi, što se zaboravlja, što stvarno masovno ljudi izbjegavaju da koriste svoje pismo. Eto, po meni najlepše. Stvarno, meni je latinica bez veze zato što svaka zemlja, malte ne, eto, u Latinskoj Americi, uopšte u Americi koriste latinicu, neku svoju verziju. I ja sam teo da učim ćirilicu zato što mi je na prvi pogled bio egzotična i onda zanimljivija. Meni je to bio kao tajni jezik. Kažiće. Č, dž. A eto, umem ja. To je bilo najteži izazov, a mislim da umem nekako. Savladao si ti to. Nego, kaži mi, što ti to još nervira kod Srba? Evo, kažeš da imamo lepu zemlju, pa ti si tu svašta neke stvari zapazio koje mi imamo, a čini se da mi to baš i ne znamo ili nismo svesni da mi to baš tako to imamo. Pa dobro, nervira me to što ljudi nedovoljno putuju svojom zemljom, dobro, što samo razmišljaju da idu u inostranstvo. Nervira me to što promaja ubija ovdje ljude. Samo ovdje. Ne daju mi da izlazim sa mokrom kosom, ne daju mi kad ne nosim kapu, odmah kažu, evo nosi kapu, stavi čarape kad je zima. Jesmo pozitivni ili? Pa jeste, jer toliko toga ste doživjeli u prošlosti, toliko ratova, toliko strašnih stvari, ja ne mogu ni da zamislim kako je to bilo. Ja sam odrastao u Rio de Janeiro gde ima dosta nekih sad kriminala i ko zna čega, ali nismo baš doživjeli toliko te, eto, i ratove i neke sukobe. A da opet umete da se smijete, da ugostite strance... Eto, to je, eto, zato vama skidam kapu, svaka vam čast. Hvala, kako se nam skidam kapu, sve naučio. Ti si još malo pa tamo, kako se zoveš, umadijski zet, odakle je devojka? Ovo, moja devojka je iz Gornjeg Milanovca. Iz Gornjeg Milanovca? Da, Čumadinka. I tako čuvaju da. Te tamo, jel da? A, pa čuvaju? Kada idem tamo, da, njena porodica odvori vrate kuće. Oni su baš dobro zavljene. Usluga na nivou. Da. Dobro. Kaži mi koliko Srba živi u Čilu, sa tobom završavam još malo sa Santiago. Ne, sad. Oni Santiago, ja ne. Pa, i koliko Srba živi u Čilu? Na našnji dam u Santiago i cela Čile živi oko 250 Srbi od prve generacije. Uh-huh. Koji su došli, oni su pravi Srbi. Tako da većina od njih se nalazi na sever Čilea i na jugu. Uh-huh.
I oni žive zajedno, oni su mi rekli, ja sam imao šansu da razgovaram sa nekoliko od njih, i oni su mi rekli da u vreme Jugoslavije oni su bili više zajedno. Oni su slavili Božić, Novogodišnju. Da, kad su krajem 20. veka stizali, je li tako? Pa da, da. U jednom trenutku oni su bili, ali kao Jugosloveni, oni su bili skoro 5000 Jugosloveni. Ezekiel, uspela sam da izgovorim. Ostajemo u kontaktu da mi daš te kontakte, da malo istražujemo Srbe u Čileu uz tvoju pomoć. Alberto, tebe pitam, jesi li ikada za ovih 37 godina otišao u Gvineju ili ne? Nisam otišao. Što? Pa politička situacija mi ne odgovara, uglavnom. Tako da jako mi je brat u politici, tako da tu sam ja, ne pomeram se. Dobro, ti si Beograđan i molim te zauzmi svoju poziciju za nastup. A Tiago, tebe još da pitam, ti ovde zaista promovišeš turizam Srbije, ne samo u samoj Srbiji, među mladima, kroz, kako bi se, Srbija za mlade, oprosti, da. Ovi, već to radiš i prema Brazilu, ali je sada novi projekat, kratko, pa da slušamo malo muziku. Ukratko, mladi u turističkoj industriji, šansa za mlade iz Srbije da, koji žele da se bave turizmom, da se aktiviraju, da ostvaraju svoje ideje, kao što sam ja uspio, ja mislim da može svako ko želi i ko ima ideju i kreativnost. Mladi u turističkoj industriji, organizacija Srbije za mlade, projekat, držimo treninge u 8 opština širom Srbije. Javite se, bit će nam drago, eto, da vam pomognemo. U prošloj emisiji gost mi je bio Ljubiša Šljivić, momak koji je prvi podigao srpsku zastavu na Severnom polu i bavi se biciklizmom i svačim nečim. Jel mogu ja sad ovako preko veze u toj Srbiji, okej? Da ga uputim ka vama? Kako da ne, kako da ne. Kogod ima ideju, volju, želju da se bavi turizmom, tu smo da pomognemo. Hvala puno. Evo sada ovako, kažu, ja sam se malo našalila da u Srbiji svašta nešto ide preko veze. I evo sada, pošto je Alberto, moj brat, iako nismo ista krvna grupa, on je muziku birao za nas, ali i za vas, ali i za sebe. Odakle si se? Srbije brale, iz kuće sagrada, odakle si sebe, devojano mlada, iz kuće sagrada, iz kuće sagrada. Jelek anterija i opanse, po tome se znaju srbijanse. Jelek anterija i opanse, po tome se znaju srbijanse. Pantele ono leto, pantele zvezda ne noće, kasi me tiho rekla, bez tebe neću moći. Kasi me tiho rekla, bez tebe neću moći. Ej, branka, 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 reci mi branka, ko je kriz Bog našeg rastanka. Ej, branka, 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 reci mi branka, ko je kriz Bog našeg rastanka. Kupit ću ti danče, svileno maramče, kupit ću ti danče, svileno maramče, svileno maramče, da ga nosiš ti, da na mene misliš, moje ljubavi. Svileno maramče, da ga nosiš ti, da na mene misliš, moje ljubavi. Da, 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 tebe danče volim ja. Da, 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 tebe danče volim ja. Narodnom pričom ostajemo u Africi. U svečanoj sali ambasada Republike Srbije u Addis Abebi. Okupili su se pripadnici srpske zajednice zajedno sa ambasadorom gospodinom Aleksandrom Ristićem, a povod je izložba i predstavljanje zanimljivog umetničkog rada jednog Etiopljanina koji je na interesantan način povezao tri ratna druga, istorijsku ličnost Etiopije Abdisa Agu i njegove prijatelje iz Jugoslavije. Evo kako. U svečanoj sali ambasade Republike Srbije pripadnici srpske zajednice koji žive u ovoj afričkoj državi posjetili su izložbu posvećenoj životu popularnog etiopskog junaka Abdise Age. Izložba pod nazivom Aga predstavlja deo crteža koji su istovremeno i delovi istoimenog stripa mladog etiopskog umetnika Minasa Halefema.
Tema ovog stripa, koji ima više od 140 strana, govori ne samo o životu ovog popularnog etiopskog junaka, već i o njegove povezanosti s borcima iz nekadašnje Jugoslavije, s kojima se ovaj nacionalni heroj Etiopije borio u toku Drugog svetskog rata protiv italijanskih fašista. Inače, istoimeni strip Aga svoju promociju je imao krajem prošle godine u ambasadi Srbije u Etiopiji. Njegovo izdanje sponzorisala je Republika Srbije. Prilikom obilaska izložbe Addis Alem Abdisa Aga, ćerka Abdise Age, za našu televiziju istakla je da su ona, kao i njena porodica, veoma zahvalni Republici Srbiji i našem ambasadoru u Etiopiji Aleksandru Ristiću na ogromnoj pomoći da se i na ovakav način ispriča priča o trojici prijatelja, Abdisi, Juliju i Stefanu. Istakla je da je veoma zadovoljna da će se ova neobična priča o prijateljstvu trojice ljudi kroz ovaj strip proširiti kako na narod Etiopije, tako i na građane Srbije. U narodu se i danas prepričava kako su Abdisa i njegovi jugoslovenski prijatelji džipom ušli u oslobođeni Rim, pri tome u rukama noseći zastave Jugoslavije i Etiopije. U Etiopiji živi oko 20 državljana naše zemlje, koji se redovno okupljaju kako o državnim praznicima naše zemlje, tako i o drugim brojnim kulturnim dešavanjima koja ova ambasada organizuje. Izložba posvećena Abdisi Agi deo je redovne postavke slika koje se nalazi u svečanom salonu naše ambasade u Etiopiji. I još malo Afrike. Jedan od najtrofejnijih srpskih fudbalskih trenera svih vremena, koji je 19 godina u vrhu afričkog fudbala, koji je osvojio neverovatnih 16 trofeja radeći u 8 zemalja crnog kontinenta, jeste naš Milutin Mićo Sredojević, poreklom iz Prokuplja. Posle Orlando Pirata u Johannesburgu u Južnoj Africi, preuzeo je afričkog giganta fudbalski klub Zamalek iz Kaira, koji je bez primljenog gola osvojio kup Egipta. Milutin Mićo Sredović, Coach Mićo kako ga zovu, preuzeo je jednu od najcenjenijih reprezentacija Afrike, nacionalni tim Zambije, sa ciljem da ih vrati na put uspeha. Oni su inače 2012. godine bili prvaci afričkog kontinenta. Fudbalski savez Zambije potvrdio je da je Sredojević novi selektor reprezentacije te zemlje. On je dobio poverenje ispred nekadašnjeg portugalskog reprezentativca Abela Xaviera i holandskog trenera Ivana Minaerta. Čelnike Fudbalskog saveza Zambije je ubrzala u odluci informacija da je marokanski klub Hasanija Agadir poslao vrlo unosnu ponudu Sredojeviću, ali i njemu se vraćalo reprezentativnom fudbalu jer je lepe uspehe ostvario vodeći Ruandu i Ugandu. Zambija je saznala i imena rivala u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Kataru. Sredojeviću će se suprotstaviti Tunis, Mauritanija i Ekvatorijalna Gvineja. I ovaj uspeh srpske sportske dijaspore, da tako kažem, sasvim fino nas ovodi u sportsku priču koja se dalje tiče priprema, odnosno kvalifikacija za predstojeće olimpijske igre. I zato je moj gost sa velikim uvažavanjem i zadovoljstvom kolega Zoran Marković, odgovorni urednik sportske redakcije. Zoran, šta, šta nas očekuje u narednom periodu na programima RTS-a? Ti vrlo dobro znaš da dijaspora sport najviše voli da gleda na našim kanalima. Prvo, čestitke našem treneru za zaista sjajne rezultate. Nije lako biti prvak Afrike. Afrika ima odlične fudbalere, odlično. Njihovi fudbaleri to najbolje pokazuju u najjačim ligama sveta. Kako igraju i koji su igrači. Što se tiče sportskog programa, mogu reći samo ono. Što sportskog programa što pripremamo, ali za teritoriju Srbije naravno, su kvalifikacije za olimpijske igre u košarci za žene. Tu očekujemo i nastup naših muškaraca koji će biti nešto kasnije, ali već 6. radimo direktan prenos meča naše reprezentacije protiv Amerikanki. Dan kasnije radimo utakmicu Srbije-Nigerije i Srbije-Mozambik 9. februara. Očekujemo da će naše košarkašice uspjeti da izbore plasman na olimpijske igre, kao i naši košarkaši koji nastupaju 23. juna sa svojim utakmicama. Isto smo domaćini ovdje u Beogradu. Koji su se sportovi ili pojedinci automatski, da kažem, kvalifikovali za olimpijske igre? Nisu automatski, ali do sada imamo, ako je Stjepanović taj koji je ispunio A normu i zajedno sa njim po prvi put u istoriji naši stoni teniseri, da ćemo imati ekipnog predstavnika i u stonom tenisu, negde ukupno oko 50. Ne računajući košarkaše i košarkašice, gde svi očekujemo da će izboriti plasmana, a ostaje i da naše rukometašice kroz kvalifikacijni turnir pokušaju da se domognu Tokija i olimpijskih igara. Tu treba reći, naši vaterpolisti su to već davno uradili, naše odbojkašice koji zaista igraju u proteklih godina u sjajnoj formi.
Tu su naši plivači u taekwondo, Milica Mandić i Bogdanovića, naši strelci, čak imaćemo pet strelaca. Arunović. Imaćemo Arunović, da, među njima je i Zoran Arunović. Taekwondo, to sam napomenuo, plivače, zatim u kanuu ćemo, u kajaku ćemo imati svoje po dva predstavnika. Plivanje, Stjepanović, i tu imamo isto također da, dva predstavnika. Znači, ukupno negde oko 50 naših predstavnika do sada je izborilo plasman na olimpijske igre. Naravno, tu se računa 50, to su pojedinačni sportovi i su kolektivni sportovi, pa ih ima sigurno više. Govorimo o vaterpolu, odbojci, a bit će nas još više sa, verujem, sa ženskom košarkom i muškom košarkom. Ono što te nisam pitala, što ćeš ti sa pozicije odgovornog urednika reći i sam, šta još treba da dodamo u vezi sa programom koji ide ka ovoj temi olimpijskih igara? Tema ka olimpijskim igrama, to su neki događaji koji sigurno najviše interesuju naše gledaoce ovde u Srbiji. Da će ih biti tamo ili neće, najviše naravno očekuju od košarkaša koji nisu ostvarili one rezultate na svjetskom prvenstvu koji su svi očekivali, pa sada se očekuje da to urade na olimpijskim igrama. Ima dosta emisija koje rade sportska redakcija, odnosno sportski program, zajedno sa spoljnim produkcijama i koji će moći da gledaju naši gledalci u dijaspori, a jedno od njih je film koji se zove Kako postati šampion. Jako interesantan dokumentarni film koji se bavi našim najuspešnijim, najtrofejnijim sportistima sa osvojenim evropskim medaljama, svetskim medaljama, na olimpijskim medaljama. Dovoljno samo reći Novaka Đokovića, koga svi očekujemo u finalu Australije Opena da ponovi uspeh koji je to uradio i prošle godine i prethodnih godina, da zabeleži još jedan trijumf na Grand Slamu. Znamo da je pobedio Federera u polufinalu. To je dobro zbog sve naše dece, zbog sve naše omladine, svi oni koji vole sport, a zaista u Srbiji ima oni koji vole sport, kako je početi, kako je teško se probijati i dostići te vrhunske rezultate. Imala sam prilike malo da budem u tom timu koji je to radio i stvarno ono što Zoran kaže i gledaocima da prenesemo, biti uspešan sportista i šampion, ja mislim Zoran da je to biti i šampion u životu, jer tu je puno odricanja. Porodice mnogo daju za te sportiste, sport mnogo daje ali mnogo i uzima. Mnogo i uzima, ali deca su ta koji prate te sportiste, deca zbog toga zavole taj sport, posvete se tom sportu i onda će i oni vidjeti koliko je to odricanja potrebno da bi se jednog dana došlo do vrhunskog nivoa i do šampionskog. A posebno treba skrenuti pažnju da ovaj dokumentarni film pogledaju i roditelji. Mi smo vrlo skloni kao roditelji da onako popujemo i da mi određujemo šta će deca, a možda im treba ipak dati šansu. Ovde mogu da završim razgovor, hoću da gledaocima prikažemo foršplan, odnosno najavu za ovaj dokumentarni film koji će biti prikazan 9. februara u 14:40 na drugom programu RTS-a. Dokumentarni film Kako postati šampion. Priče najvećih srpskih šampiona svih vremena. Koliko imamo vremena? Imamo 1-2-3 sata. Kako su dotakli zvezde, šta poručuju deci i mladima? Pustite decu da se igraju. Sanjajte i postavljajte ciljeve vrlo visoko. Sa 7 godina sam pravio improvizovani vimbldonski trofej od kartona. Kako se postaje šampion i kako se nepogrešivo bira put do uspeha. Kao i u svemu u životu najvažnije porodice. Bez podrške onako kako sam ja imala, sigurno je da ne bih bila ovako danas. Ja svoj uspeh uglavnom pripisujem radu. Dokumentarni film Kako postati šampion. Najbolji srpski proizvod je sport. Teritorijalno mala zemlja sa nesrazmerno velikim brojem sportskih talenata, a bogami i šampiona. Pogledajte film Kako postati šampion. Gledali ste emisiju Srbija na vezi, ostanite sa Srbijom u vezi i ovoga puta smo dokazali da je to odličan trening za zdravu emotivnu kondiciju. Živeli!